fenomenalno. Znači, jako mi se sviđa, evo, prvi put sam ovde, ali čekam da vidim kako će publika da reaguje, pa morat ću izvim da sedem sada, nemojte zameriti. Večera sam uz jednočlenog orkestra, ja sam na bini sa 15 instrumenta, na polu sam ostao kod kuće, publika me zove, tako da, jednočleni orkestar, solo koncert, mislim da će biti jako dobro. Imala bih jedno pitanje za vas. A, s obzirom da nastupate, odnosno izvodite našu staru tradicionalnu muziku, da li, posle više godine iskustva, da li mislite da se publici polako vraća, da se publika polako vraća toj našoj staroj tradicionalnoj muzici? Kako ne? Imate tako? Kako, apsolutno. Mnogo ljudi je počelo da svira gajde zbog Balkanopolisa, zbog mene, zbog muzike koju stvaram, tako da mislim da je to prava stvar.